Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video. Ponovo neki novi ručkovi, niste do sada imali priliku da ih vidite, tačnije ja ih nisam snimala. Pa hajmo odmah da krenemo sa prvim. Dve glavice crnog luka, samo ovako sitno iseckala, stavila na zagrejeno ulje i dalje radim sve jedno za drugim i kako naseckam, tako postepeno dodajem u tiganj. Kada se zagrijalo ulje, kada sam stavila luk, malo sam snizila temperaturu, znači na neku srednju, da to polako krčka. Vidjeli ste da sam jednu šargarepu sitno naseckala, dodala, kao što sam rekla, u taj tiganj. To sam isto uradila i sa paprikom. Ja sam kupila zelenu, može naravno bilo koja, i jedno 3 krompira sam potom naseckala opet na neke kockice, onako sitnije, promišala, posolila, tačnije stavila sam moj biljni začin, malo tucane paprike, malo dimljene i ubacila meso. Meso uzela sam mešano, ukupno 500 grama od svinjske plečke sam tražila da mi samelju i od junećeg buta, to je ono standardno. I kad sam to sve malo izmešala, dodala sam kim i ostavila nekih 15 minuta da to tako krčka. A potom pred kraj iseckala sam paradajz, umešala ga i samo kad sam promešala, znači više se ništa tu nije krčkalo, već sam odmah sklonila sa vatre, stavila, odnosno presula sve tu u ovakav jedan zemljani sud. A za to vreme na istom tiganju pravim bešamel, ovdje nema neke mere, stavila sam otprilike nekih 30 grama putera, zatim malo ulja, dodala sam malo brašna, neku kašiku, dve, i postepeno dodavala mleko, gledajući da sve to mešam. Evo ovako, kad se zgrušnjavalo, postepeno sam dodavala mleko i sve vrijeme mešala. Kad je to pred kraj bilo gotovo, dodala sam samo so, biber i glavni sastojak, 100 grama rendanog sira. Ja sam koristila gaudu, već narendanu, sve samo to dobro izmešala, znači bitno je da se potopi i potom se sve ovako samo stavi preko ovog povrća. Važna stvar za zemljani sud da se rjerna nikada ne greje ranije, tako da ja još nisam upalila rjernu dok ovo radim. Od ozgu sam kao za ukras, odnosno za ukus, stavila malo dimljene paprike, ubacila, kao što rekoh, u hladnu rjernu i tek sam onda uključila. Pogledajte vi kako izgleda posle nekih sat vremena, to je jedna divota. Znači ovo obavezno isprobajte i zaista u zemljanom sudu sve je ukusnije. Sljedeći ručak, piletina, tačnije pileći file. Imala sam dve polovine, veće neke, i ja to volim uvek da izrežem na tanke šnicle. Ukoliko niste vešti u rezanju tako, da kažem baš tanko, možete se slobodno poslužiti čekićem. Ja baš taj čekić koristim kad moram, kad ne moram, gledam kad god mogu da ovako isečem što tanje šnicle. I potom jednu glavicu belog luka, sada sam vam pokazala kako se najlakše čisti, znači samo pritisnete nožem i ljuska spada. I potom sam čenove sitno iseckala. I sada, zašto ja nisam ni ovog puta koristila seckalicu, zaista ne bih znala. Vatrostalnu činiju sam malo puljila i od ovdje sam stavila prvi sloj mesa, znači da pokrije dno. Ovo je inače poznato i kao pileća bajadera. Malo sam posolila, pobiberila i potom stavila senf, premazala onako lijepo meso, znači nisam neki debeli sloj senfa, ali da se lijepo premaže, da prekrije. Pobacala dozgo bijeli luk, malo sam rukama naravno to popravila da ga bude podjednako svuda. Potom od dozgo poređila pečenicu, tako baš i ide po receptu pravom pečenica. I sira kačkavalja, koristila sam otprilike nekih 50 grama i od dozgo završam sa ostatkom mesa. U posebnoj činiji umutila sam 3 jaja
sa pavlakom, malo sam posolila i pošto mi je delovalo da nema dovoljno fila, sipala sam tek i jogurta kako bi to bilo tečnije. Uvijek volim kada je tečnije i kada je softnije to jelo, ali po originalnom receptu tu ne treba da ide jogurt. I još sam stavila samo bosiljak i origano. I to je to, ide u zagrejanu rirnu na 200, nekih opet sat, možda malo jače, dok ne dobije ovu divnu boju. Ja rijetko gledam stvarno na sat koliko se šta peče, gledam uvek po boji, kažem kad ovako lepo porumeni, to je to, onda vadim iz rirne. I ovo, ako niste probali, obavezno probajte, predobro. Ja sam prvi put pravila, prvi put sam i probala. Evo nas na trećem ručku, 4 jaja je potrebno prvo skuvati, tako da to možete i dan ranije. Potom 2 glavice luka, čisto ovako na šnite samo da kažem izrezati i luk se rasporedi u vatrostalnu činiju. Samo sam malo poljila taj luk i kupila sam svinjske šnicle, 8 komada, toliko mi je bilo potrebno, izračunala sam za 2 dana da imamo da jedemo. Stavila malo biber, so i slatku papriku, ovako folijom prekrila i tek izlupala čekićem. Zašto kažem tek? Zato što su zaista u mesari mi fantastično izrezali tanko te šnicle, čak i tanje nego što je to trebalo, ali nema veze. Tako da sam ja čekić upotrebila čisto da bi začini što bolje ušli u meso. To uvek možete, znači kada tučete meso, da pre toga stavite začine, mnogo lepše, odnosno bolje uđu. Znači u vatrostalnu činiju preko luka stavila sam te šnicle i sada jednostavno na rende sam 4 ova jaja koja sam prethodno skuvala. Ovako samo izrendala, to ide zaista brzo, lako, nikakav problem. Zatim 200 g rendanog kačkavalja, opet sam koristila gaudu, jednu kašičicu soli, malo bibera i ja sam koristila jedno veliko pakovanje kiselog mlijeka, po pravilu trebalo bi 200 g. Ja sam koristila eto 500, sve to tako lepo izmešala i onda preko mesa stavila ovaj fil, upalila sam rirnu na 200 stepeni i to se peklo nekih sati 10 minuta. Znači, fantastično, obavezno probajte i obavezno mi pišite u komentarima kako vam se sve dopada. Uskoro se vidimo u nekom novom videu, a ja vas dotle sve puno ljubim.